Veliki pozdrav sa kanala Veliki Miloš. Zimus sam gledao jednu televizijsku emisiju u kojoj se pričalo o negativnom natalitetu u našoj zemlji. Voditeljka je postavila svojoj gošći pitanje: gospođo, kako smo došli do ovakvog stanja? Gošća je onda kao stručno lice odgovorila na to pitanje i tu je bilo reči o merama zdravstvene zaštite koje treba preduzeti, o tome kakav ambijent treba stvoriti da bi se podsticalo rađanje i o tome da stopa nezaposlenosti treba da bude niža i tako dalje. Kao što znamo, ljudi uglavnom kao jedan od osnovnih razloga za odustajanje od roditeljstva navode siromaštvo. Međutim, isto tako znamo da zemlje koje su najsiromašnije, kao po pravilu, imaju najviši prirodni priraštaj u svetu. A one zemlje u kojima je standard visok, uglavnom kubure sa niskim ili negativnim prirodnim priraštajem. A u skladu sa tim stoji i činjenica da su pomenute dve žene, odnosno voditeljka ove emisije i njena gošća, majke jedinčadi. Dakle, i jedna i druga imaju po jedno dete. Tako da je meni, znajući to, došlo da, dok sam gledao tu emisiju, dam odgovor toj voditeljki zašto smo došli do ovog stanja. Dakle, do takvog stanja smo došli upravo zbog toga što žene poput te voditeljke i njene gošće, iako su samostalne, iako su uspešne, iako imaju primanja koja su znatno više od proseka, iako su mlade, sposobne, zdrave i tako dalje, odlučuju da rode samo jedno dete ili da ne rode ni jedno. Tako dolazimo do negativnog prirodnog priraštaja. Dakle, žene su te koje imaju matericu i one, pogotovo u današnje vreme, odlučuju o tome. Dakle, njihova je krajnja odluka o tome da li će se dete roditi ili neće i koliko će se dece roditi. Tako da mi se čini da ženama ne nedostaje novac da bi se deca rađala, već im nedostaje hrabrost. Nedostaje im hrabrost da budu žene. Nedostaje im hrabrost da se žrtvuju zarad višeg cilja. Nedostaje im hrabrost da budu trudne, jer biti žena znači biti trudna, znači biti bremenita, a breme doslovno znači teret. Dakle, neophodno je nositi teret kako bi se postigao cilj. Verujem da nije lako, hrabrost je potrebna i da bi se žene danas suprotstavile toj kulturi, savremenoj kulturi, ekstremnog feminizma, može se i tako reći, feminizma koji nameće muška pravila. Dakle, žena u današnje vreme mora da bude muškarac, a biti muško znači ne rađati. Isto tako, potrebna je hrabrost i velika energija kako bi se devojke danas suprotstavile i izdvojile iz ženskog društva i kako bi se usprotivile svojim drugaricama koje se sve šminkaju, lakiraju nokte, farbaju kosu, nose hipsterske naočare, prave selfije u teretani, na fitnessu, u sushi restoranima, objavljuju šta jedu, gde idu, gde putuju, planiraju da obiđu ceo svet, to su im ambicije, šetaju isfrizirane kučiće po parkovima, takođe piju antibebi pilule, menjaju partnere, broje orgazme, što više to bolje i tako dalje. Dakle, u takvoj atmosferi jednog hedonističkog života deca su očigledno na poslednjem mestu. Taj hedonizam sam po sebi ne mora da bude loš, ali je očigledno da živimo u krajnostima, a ni jedna krajnost ipak nije dobra. A ono što je posebna stvar i što se nadovezuje na ovu priču, a veoma je važno, jeste pitanje koje se nameće muškarcima.
Dakle, gledano iz muškog ugla, šta da jedan mlad muškarac u današnje vreme radi i kako da se prilagodi takvim uslovima i da se izbori za sebe u takvoj atmosferi, da ispuni svoje želje, pogotovo ukoliko želi potomstvo. Dakle, kako to učiniti? To je veliko pitanje, ali je to pitanje kojim ću se baviti u nekom od budućih snimaka, a za sada toliko. Ja se vama zahvaljujem na pažnji i želim vam svako dobro. Prijatno.